Pitanje koje smo kao temu označili i pokrenuli jednu vrstu inicijative, dakle čemu medijski monitoring za srednjoškolce može delovati najmanje dvojako, izbuniti nekoga i pomisliti da su srednjoškolci oni koje treba kontrolisati. A zapravo je upravo nešto o nečem sasvim drugom reč, a to je da je zapravo veoma bitno da jednu vrstu ozbiljnog nadzora nad onim što mediji rade čine pre svega srednjoškolci.